Pozdrav dragi drugari, evo ga jedan video koji bih posvetila temi stručnog usavršavanja nastavnika. Kao što vi svi već jako dobro znate, mi imamo i zakonsku obavezu da se stručno usavršavamo, odnosno da u određenom vremenskom periodu sakupimo određeni broj poena stručnog usavršavanja. Moram priznati da u mojoj profesionalnoj praksi koja traje već 11 godina, ovo za mene nikada nije bio dovoljno dobar razlog da se stručno usavršavam, odnosno sva moja stručna usavršavanja išla su u pravcu koliko to što ja biram može da unapredi moj profesionalni život, koliko može da ga obogati i koliko je to meni interesantno, odnosno koliko je svrsishodno u učionici. Takođe, idući na različite seminare i baveći se različitim stručnim usavršavanjima, vrlo brzo sam naučila da prilagodim svoja očekivanja onome što ću dobiti, onome što ću vidjeti i onome što ću čuti. Dakle, posle 11 godina rada ja zaista ne mogu da očekujem od nekoga da mi na seminaru otkrije toplu vodu, odnosno da mi kaže nešto apsolutno novo iz oblasti kojom se ja bavim, osim ako nisam izabrala potpuno drugačiju oblast, da se stručno usavršavam, a bilo je i toga kada sam išla na neke Oraklove seminare koji su se ticali animacija u nastavi, dakle to je nešto što ja apsolutno pojma nemam, tad sam prvi put videla i zaista sam tad i dobila 100% novu informaciju. U svakom drugom slučaju ja uvek sebi objasnim, odnosno sebi kažem, ako sam na nekom stručnom usavršavanju dobila i jednu ili čak i pola nove informacije ili me je taj neko motivisao, podstakao da razmišljam na drugačiji način, meni je to sasvim dovoljno. Dakle, u tom smislu stvarno nisam od onih nastavnika koji odu na seminar i vrate se vrlo nezadovoljni onim što su dobili, jer se prosto potrudim da iz svakog svog utrošenog trenutka izvučem neku vrstu benefita. To ne znači naravno da nisam imala omaške pri odabiru seminara, bilo ih je, ali stvarno ih nije bilo toliko puno i ako mi se možda u prvom trenutku nije učinilo da sam nešto Bog zna naučila ili da me to nešto Bog zna unapredilo, kasnije kroz praksu se pokazalo da sve to što sam tamo negde čula, naučila ili videla stvarno ima svoju namenu i svrhu. U tom smislu su me seminari naučili još jednoj vrlo važnoj vrlini koju ja ne posjedujem u velikoj meri, a to je strpljenje. Što se tiče seminara o kojima bih voljela da govorim u ovim kratkim videima, ja ću izdvojiti one koji su meni jako puno značili i koji su mene kao nastavnika u priličnoj meri promenili, jer ono što sam takođe naučila na seminarima, ukoliko želim da promenim nešto u svom radu i ukoliko želim da promenim nešto u učionici, ja ne mogu menjati učionicu, decu ili školu, ja pod broj 1 treba da promenim samu sebe. Da li je to moj odnos prema nastavi ili način na koji planiram nastavu ili način na koji razumem decu, potpuno je nebitno. Dakle, uvek sam polazišna osnova ja, na koji način ću se ja promeniti i prilagoditi. U tom smislu, u ovom videu bih voljela da govorim o dva seminara koja su meni prilično promenila pogled na moj posao. To su seminari koji se zovu Umeće komunikacije i Umeće odrastanja. Njih drži tim Psihokod, oni su iz Beograda i ti seminari se ne održavaju toliko često, ali čini mi se da se održavaju dovoljno u toku jedne školske godine da možete da uhvatite ili jedan ili drugi. Kako sam ja došla uopšte do njih? Došla sam u trenutku kada u mojoj školi nemam pun fond časova srpskog jezika i moram da ga dopunjavam časovima građanskog vaspitanja, budući da ja u tom trenutku u građanskom vaspitanju ne znam ništa. Neophodna mi je neka vrsta obuke, a istovremeno sam odlučila da mi je neophodna i neka vrsta papira, odnosno dokumenta koji pokazuje da to što ću ja raditi u učionici zaista znam i umem da radim i koji opravdava moje postojanje u toj učionici na tom izbornom predmetu. I onda sam se naravno raspitala šta je to što bi bilo najbolje moguće, a što je akreditovano, i tako sam došla do seminara Umeće komunikacije. Ljudi iz tima Psihokod su vrlo jasno mi stavili do znanja, kao što stave inače to do znanja svim nastavnicima koji dođu na taj seminar, da to nije obuka za časove, za držanje časova građanskog vaspitanja, ali jeste jedan od seminara koji ministarstvo validira kao seminar koji vam omogućava
da držite nastavu građanskog vaspitanja. I ja sam otišla na taj seminar, on je trajao ceo vikend, dosta intenzivno, znači petak, subota i nedelja, sa malim pauzama između. Tad su seminari još uvek mogli da se izvode uživo. To je seminar kom su prisustvovali nastavnici najrazličitijih struka. Dakle, to nije bio seminar za nastavnike srpskog jezika i književnosti isključivo. Tu je bilo i nastavnika geografije i fizike, matematike, bilo i psihologa, bilo i pedagoga. I to je za početak meni bilo jedno vrlo prijatno i neobično okruženje, zato što sam se konačno izmestila iz onog konteksta kome po prirodi stvari pripadam i našla sam se među drugim nastavnicima, samim tim među drugačijim pogledima na ono što obrazovanje i učionica jesu i to je nešto što je meni bilo jako značajno zato što je malo promenilo i moj ugao posmatranja na zadatu temu. Taj seminar vodi tim psihologa i prilično je interaktivan, dakle vrlo su retke situacije u kojima ste vi pasivni slušalac, mnogo su češće situacije u kojima ste vi aktivni učesnik tog seminara, da li nešto pišete, stvarate ili prolazite kroz te radioničarske aktivnosti, već ćete videti, ako se naravno opredelite uopšte za ovaj seminar. U svakom slučaju na kraju tog seminara dobijate i priručnik sa tim malim radionicama koje sam ja, neke od njih, uspela da sprovedem u svojoj praksi. Jako su lepe, vrlo su razigrane i moram priznati da su u velikoj meri pomerile u nekakvom boljem, kvalitativnom boljem pravcu moj odnos sa mojim učenicima, zato što su one sve napravljene tako da se vi igrate i da budete deo te igre zajedno sa učenicima. Takođe, neke od njih vas izmeštaju u različite uloge, odnosno učenicima dodeljuju ulogu nastavnicima, a vi možete preuzeti ulogu učenika ako želite. U svakom slučaju to su radionice koje sam ja, kada sam prestala da predajem građansko vaspitanje, prenela na sadržaje ČOS-a. Neki od njih se čak mogu prilagoditi i za nastavu srpskog i ja sam ih primenjivala kada sam predavala osnovcima, odnosno same tehnike tih izvođenja tih radionica su primenljive i na nastavu srpskog. Tako da sam ja recimo bila vrlo zadovoljna tim materijalom kojim sam dobila. Međutim, najveći benefit koji sam ja lično imala od ovih radionica jeste bila promena mog načina razumevanja kako deca komuniciraju, kako nas čuju, kako mi njih čujemo i šta uopšte podrazumeva odrastanje jednog deteta. U tom smislu bila mi je vrlo paradigmatična jedna situacija koju sam ja na tom seminaru izložila, koja je mene dugo tištila i mučila. U pitanju je bio jedan problem sa mojim učenikom koji je u tom trenutku, kada se problem dešava 8. razred, mi imamo pismeni zadatak. Kada imamo pismeni zadatak, ja svoj odnos u velikoj meri zasnivam na odnosu poverenja sa svojim đacima, sve dok se to poverenje naravno ne naruši. To se, moram priznati, rijetko kada dešava, ali dešava se i u ovom slučaju se desilo. Dakle, dečak je odabrao da piše pismeni zadatak na temu Malog princa i prepisao je sastav sa sve terminom katarza koji je on upotrebio u tom svom pismenom zadatku. Ja sam ga naravno pitala, pošto ne mogu ga optužiti dok prvo ne vidim, možda dete zaista zna šta to znači, mada sam po sklopu rečenice videla da taj zadatak ne može biti dečiji, kao što svaki nastavnik prepoznaje stil svog đaka i nauči ga za 4 ili 2 godine, koliko sam ja njima predavala od 7. razreda. Dakle, dete naravno nije znalo da mi objasni šta je katarza i to je bio trenutak kada sam ja odlučila da njima održim predavanje na temu plagijata i plagiranja, zašto je to kažnjivo, zašto je to opasno. I ja sam mislila da sam ja to prilično precizno, lepo, jasno objasnila, međutim sutradan me je zvala dečakova majka, prilično uznemirena, da mi kaže da je dete došlo kući i da je reklo svojim roditeljima da mu je razredna, odnosno nastavnica srpskog, rekla da je on lopov. Ja sam tada bila zapanjena, užasno iznervirana i pomislila sam, Bože, da li je realno da ovo dete ovoliko laže i da sad tu imamo čitav problem koji se zasniva na onome ona je rekla, on je rekao. U svakom slučaju ta situacija se nekako i završila, ali je meni ostao taj mučni utisak da nešto tu nije dobro urađeno, pre svega sa moje strane.
I na stranu to, naravno, prepisivanje je već druga priča, o tome sad neću, ali prosto sam gledala na koji način sam ja iskomunicirala sa detetom da je on otišao kući i rekao da sam ja rekla da je lopov. I tu situaciju smo proradili na seminaru umeće komunikacije, gde je meni vrlo lepo, jasno, bar za mene lepo, jasno i prihvatljivo objašnjeno šta je se tu zapravo desilo. Desila je se upravo ta situacija kako nas deca čuju. Dakle, ja sam tom detetu koristila reči koje on u tom trenutku ne može da savlada, kao što nije mogao da savlada ni pojam katarze, dakle pojam plagiranja, plagijata, citiranja autorskih prava, kažnjivih dela, akademske čestitosti, čime ja sve nisam nakitila taj svoj govor. Suština je bila da je on to samo preveo na diskurs koji on može da razume, a to je da je njemu to sve delovalo kao jedan lopovluk, što plagijat i jeste, ali moram priznati da je odabir reči pa deo naše struke, između ostalog, i da je to delovalo dosta surovo i za njega emotivno vrlo potresno kada vas neko optuži da ste lopov. U svakom slučaju, to što sam ja saznala na umeću komunikacije jeste me osposobilo da bar na drugi način promislim kako ću komunicirati sa svojim đacima, a onda i da te poruke uobličim na onaj način koji je za njih adekvatan, koji je prihvatljiv i koji oni mogu da razumeju. Dakle, ova situacija je se mogla razrešiti na bar dva prihvatljiva načina, od kojih nijedan nije takav da opravdava plagiranje, odnosno prepisivanje. Dakle, jedan od tih načina je bio i da ja sednem i da razgovaram sa detetom, da mi objasni zašto je to uopšte uradio, šta ga je nagnalo da to uradi, kakva je to vrsta nesigurnosti, odnosno nepoverenja u samoga sebe i postoji li način da on taj zadatak napiše sam, imajući u vidu da, recimo, znam da je pročitao lektiru. Na ovaj način, koliko god on možda nekome deluje popustljiv, a nije, jer ta jedinica ostaje neosporno, moja poruka o plagijatu, plagiranju i akademskoj čestitosti na mnogo drugačiji, prijemčiviji i razumljiviji način dolazi do deteta. Dakle, to je samo jedna od situacija kroz koju nastavnik prolazi u svojoj praksi, a tiče se komunikacije, odnosno razumevanja kako nas deca čuju, odnosno na koji način oni razumeju naše poruke. Tako da u tom smislu i umeće komunikacije i umeće odrastanja, koje opet govori o načinu na koji deca uzrasta sa kojima mi radimo odrastaju, odnosno i kroz odrastanje se menjaju. To je bio seminar koji je meni jako puno doprineo mojoj praksi, odnosno koji je pre svega mene promenio da bih ja mogla da odaberem jedan drugačiji pristup učionici koji je za mene manje stresan, za učenika čini mi se mnogo kvalitetniji. Tako da, eto, ovo je jedan samo od seminara koji ja uvek preporučujem svim mojim kolegama i moje koleginice iz škole koje predaju i matematiku i hemiju. U jednom trenutku smo zajedno išle, dakle nisam samo jednom išla na umeće komunikacije, išla sam 2 puta zato što sam htela da idem zajedno sa njima i one su takođe vrlo visoko ocenile kvalitet ovog seminara, tako da eto, ako ste u potrazi za nečim ako ste u potrazi za nečim drugačijim i nečim što bi moglo da unapredi vašu praksu na jedan neočekivano dobar način, ja bih vam svakako preporučila da probate seminare umeće komunikacije i umeće odrastanja. Pogledajte na Facebooku Team Psihokod, pretpostavljam da imaju i sajt, nisam 100% sigurna, a gotovo sam sigurna da njihovi seminari postoje u onom zavodovom skupu akreditovanih seminara, pa i da tu možete eventualno da proverite o čemu se radi ili nađete kontakt da vidite kada se ti seminari održavaju. Eto, toliko o tome za sad, pa se vidimo drugom prilikom.